Mi definitivno imamo prostora da pomognemo u tom nekom ekonomskom razvoju i okolo toga imamo prostora da podržimo ljudi u procesu samozapošljavanja, znači obezbeđivanje sredstava za kupovinu različite opreme, materijala i mašina za počinje nekih sobstvenih poslova. Takođe, oko te komponente imat ćemo prostora da podržimo postojeće firme koje su, da kažem, zdrave i koje u nekom procesu akumulacije sredstava iz projekta mogu da otvore neka nova radna mesta. Zapravo ideje je da kroz donacije firmama kreiramo ta nova radna mesta za kategorije koje bi tu malo pre razgovarao, ali takođe ono što je bitno, imamo određena sredstva koje nisu mala, koje se tiču podrške ljudima u procesu prekvalifikacije i prekvalifikacije, odnosno u procesu, da kažem, osposobljavanja za određene poslove koje tržište rada zahteva. Na tom nivou, da kažem, tih poslova govorimo, gdje ćemo kroz neku detaljnu analizu i konsultaciju sa ljudima ovde u gradu Tivoliju. I to je negde sveobuhvatna podrška uz određenu vrstu, da kažem, mentoringa i podrške u planiranju svih tih, da kažem, bilo poslova samozapošljavanja, bilo postojećih kompanija koje bi dobila neku vrstu asistencije u smislu razvoja. Znači, dobit ćemo i zapošljavanje, ali, da kažem, neku živu privrednu aktivnost već postojećih subjekata. Takođe, nemala stvar jeste ta, mi je zovemo psihosocijalna komponenta, znači, ovo naša ideja je da pokušamo da podržimo lokalni sistem socijalne zaštite, da pokušamo da podržimo sve zainteresovane strane u sistemu, da kažem, izgradimo, da kažem, neke nove socijalne usluge i da pokrenemo neke nove socijalne usluge koje odgovaraju određene potrebe u lokalnoj samoupravi, a za to ćemo takođe imati određena sredstva koje ćemo moći da podelimo, da kažem, potencijalnim pružalcima socijalnih usluga u nekom narednom periodu. Ono što je jako bitna komponenta koju mi vidimo jako bitno je ta kontinuirana psihosocijalna podrška, odnosno hoćemo da pokušamo da se na jedan sistemski način bavimo mladima, bilo da su to mladi u nekom, da kažem, riziku, pa da pokušamo da prema njima imamo intenzivnu komunikaciju u smislu neke podrške različitih stručnih radnika, psihologa, sociologa, bilo da se radi recimo podršci u obrazovanju ili nekim drugim inkluzivnim aktivnostima, u tom smislu je predviđeno više od 300 radionica koje će se naravno predržavati u gradu Pirotu i verujem da će to zaista dovesti do nekih inkluzivnijih